još jedan u nizu izuzetnih primjera svim građanima, a i preduzetnicima. O tome kako se pomagati kada su u pitanju teške situacije kao što je ova, dao je vlasnik privatne firme Lalex iz Novog Kneževca, tako što je svog radnika stimulisao i nagradio ga povećanjem plate. Gledajući televiziju vidim da stanje u celom svetu nije baš najbolje. Imam radnika koji živi sam, nema oca, nema majku, živi u stanu, nema nikakve druge prihode sem ove plate naše, pa sam odlučio da mu podignem platu za 12.000 dinara, misleći da je to dovoljno za sada, jel tako, možda će biti i veća povišica, zavisi kako se situacija tako odvija, da može da plati struju, vodu, grejanje i sve te komunalije, da mu plata koja je do sada bila ostane za prehranu. Ova firma je osnovana 1979. godine i Jovica je radnju nasledio od oca koji je započeo ovaj posao. Međutim, uz predan i naporan rad, firma i danas uspešno posluje čak i u ovim vanrednim okolnostima. On se oduševio, on nije mogao da veruje i stavio je odmah na Facebook da se pohvali da je dobio povišicu plate i tako imam razne dobre komentare da sam velik čovek, da sam pomogao u pravo vreme. Ja pazim svog radnika i mislim treba mi, ja sam zadovoljan radnik, je dobar radnik po meni, tako da eto sad ćemo mu pomoći, pa on će biti posle ćemo to vratiti svojom ljubaznošću prema kupcima. Ova firma ima više otvorenih prodavnica u okolnim gradovima i kako navodi vlasnik, nada se da će se posao proširiti, ali da mu je pre svega najvažnije da su njegovi radnici zadovoljni. Savetuje ostale kolege iz privatnog sektora da postupe isto i ne otpuštaju svoje radnike u ovakvim trenucima, već da ih dodatno stimulišu.